Sad ću ja svjetlo upalit. Tako. Op. Daj mi pomogni gurat. Pa čekaj, vidiš da ne ide odmah. Daj opalogu. Gdje si sad prešel? Onda vidim poslije. Tamo odi gurat. Čekaj malo. Ti odi sin, ja idem sin. Ajmo na 1, 2, 3. Dajmo! Još malo. Kaj je sad? Vruće mi je. A buš danas gural ili ne buš? Čekaj, da vidimo od koga je pismo. Sin to daj. Vidi kaj si sad napravil ti dvoje pismo. Joj, sad moramo ispočetka. Kaj je sad? Čekaj. Da metnem daske. Vidiš kako si se dobro dosjetio. Šta je sad? Kolica. Gore da metnemo. Bravo. Ajde, Ajde. Idemo. Guraj. Joj, kaj je teško. Odu mi noge. Ništa, moramo se zaletit. Druge nema. Ajde, unazad. Ajde. Guraj. Odle. Vidiš šta si uradio sada. Dve kolica su nam na zidu zaletila se. Bravo, ode ja. Kamo ćeš sada? Šta si sada izmislio? Jesi mat? Kamo je otišao on sad? A ne znam, ne ide dole. Šta ti je to? A skije će mu metni. Bravo, sad ću ja to zabit. Sad ti to zaveži. Tako. Ajde. Vuci. Idemo. Sad ću se ja s tobom spuštiti. Ajde zaveži to tu. Nemoj me gurat, opašću. Tako, sad ti skoči, ja se držim, ajde. Odemo mi. Bum. Evo ga, perilica rublja. Lijepo riješeno. Ja ćemo to unijeti u kuću. Ajde. Meni dalje da nema šta je to. Nekako pismo. Tu stavimo, ovo maknemo sir. To tu stavimo. Tako. Kako to gleda? Sad je to stalno. Ti dvoje pisma, od tvojeg pisma stalno imamo problema. Sad ću ja to pomesti. Šta bi to moglo biti? I sad samo da uključimo. Ajde. Nešto ne volim. Trebamo staviti vreme. Dobro, sad ću ja to bojiti. A ne, baš zanima. Ajde, sad ćemo staviti rublje prat. Tako.
Da vidimo kako vrti. Nešto ne valja, polako vrti. Šta je sad? Šta gledaš? Maskice su iste. Je ti to šta poznato? Tako, tu ćemo ju staviti. A ne, treba se lijeti. Šta se sad napravi? Tako ćemo odlijepiti i staviti u knjigu. Tako. Šta to brmučka? Jel ti to pišeš? Šta je ovo? Poplava? Već mašina. A ti si isključio vodu, majmune jedan. Nisi pritegnuo šaraf? Da ću ja to srediti. Evo ga, ne curi više. Bravo. Ajmo dalje. Gle, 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 Vrti sve. sve ode, sve Ode ode. pisma. Brže, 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 davaj, davaj. Sve, diži gore, diži gore. Gle, markice unutra. Tako nam baš fali. Otkud to ono unutra? Da vidimo, ali ima još? Pismo. Tamam. Tu fali. Da. Sve sad sjetio. Brže, brže, van. Stavit ćemo se sa pismom da se razpoče markice zvali. Sve trpaj unutra. Tako. Fali. Vidi. Bravo. Lijepo smo se sjetili.